Kao što znate, epidemiološka situacija je znatno bolja, ali nije epidemija završena. I u ovim vremenima kada smo svi podigli znatno svest o higijeni i, da kažem, bukvalno, a i psihološki, želimo da instaliramo prvi za početak tunel za dezinfekciju na ulazu u bolnicu. Ako se on pokaže kao dobar, instalirat ćemo još nekoliko. Za sada su nabavljena sredstvima donatora, čije imena ovde možete da vidite, koja su ispisana na samom ovom dezinfekcijnom tunelu. Dva, jedan za bolnicu, jedan za ulaz u ambulantni deo za dom zdravlja. Ako se ovo pokaže dobro i ako ima efekte i ako pre svega lekari kažu da ovo ima svrhu, onda ćemo razmišljati da nabavimo još ovakvih tunela, najpre možda za predškolske ustanove, onda i za školu. U svakom slučaju, ovo je još jedna zajednička akcija sa malim i srednjim preduzećima iz grada, ali ne samo sa malim i srednjim, izvinjam se, nego i sa velikim, i oni su se uključili, koji su nabavili dva ovakva tunela, predavimo danas to bolnici i domu zdravlja, i da svi malo više vodimo računa i u onakom normalnim vremenima, da tako kažemo, higijeni, da nam se ovo ne ponavlja, jer postoji ta epidemiološka nesigurnost da možda se vrati, a mi treba da budemo onako preventivno da delujemo i da kada proglasimo kraj epidemije da se ona više ne vraća. A vrednost ova dva tunela je 1.100.000 dinara i ovo je još jedna vrsta solidarnosti koje su ljudi koji rade u Pirotu, koji osjećaju život i puls građana, pokazali na delu. Ja se zahvaljujem zaista svima, od malih donatora koji su donirali nekoliko maski i par parčeta hleba, da tako kažem, ili nekoliko obroka, do ovako većih donatora koji su se kupili, kao što vidite, skoro 10.000 eura za donaciju za našu zdravstvo. Mi iz lokalne samouprave smo naravno uvek tu, ni jedan zdravstveni radnik, ni jedan naš čovek koji je na terenu nije ostao bez zaštite, ni jedan čovek nije ostao bez hrane, ali naravno ovakva vrsta međugeneracijske solidarnosti, solidarnosti onih koji imaju i koje manje imaju, svakako uvek potrebno.